Petnica je najveći stvarni obrazovni eksperiment i najveće inovacije u domaćem obrazovanju u posljednjih 100 godina, govorio je njen osnivač Vigor Majić. Imaju li ove reči danas potpuno drugačije značenje? Kako je od raja za talente postala pakao? Ko je prikrivao zločin, ko je progovorio, a ko će odgovarati? I ko je sve ovdje zapravo persona non grata, osim one koja je zauvek uništila desetine života? Gosti ovog ponedjeljka, govorimo o slučaju Petnica, da, Jovana Gligorijević, novinarka Vremena, Tanja Gnjatović iz Autonomnog ženskog centra i Vigor Majić, dosadašnji direktor istraživačke stanice Petnica. I hvala vam, dobroveče, i hvala vam svima što ste večeras ovdje. Gospodine Majiću, posebno hvala i vama što ste večeras gost emisije Persona non grata, samo zato što je danima bio najavljivan gospodin Božić kao gost, moram da vas pitam šta se desilo pa ste odlučili da ipak ne dođe večeras on nego vi. Da gledaocima pa, samo pojasnim. Mislim da je etički korektno da ja odgovorim na pitanja koje su se dešavala u vreme kad sam ja bio odgovoran za funkcionisanje Petnice i to će meni možda malo olakšati sve ono s čime se suočavam i kako doživljavam ovu situaciju. I mislim da je to, ja sam kolegu Nikolu zamolio da mislim da bi bilo dobro da ja budem tu. Uh-huh. Ajde na početku da vidimo da li je jasno o čemu pričamo zapravo. Kako biste u jednoj rečenici definisali ono što se, pa prema Jovaninom svedočenju, posljednja žrtva od 1993. godine, koja je se javila, dešavalo u Petnici do 2017. Kako biste rekli, šta je to bilo? Ja sam 2017. godine u jednom vrlo zrelom i korektnom razgovoru osobe koja je očigledno umela da svoje strahote i prikaže, shvatio. Mislim, doživao sam jednu katarzu, jedan prelom, da je tu postojalo nešto vrlo loše, nešto što je potpuno nedopustivo, nešto što nikada nismo želeli da bude. Znate, mi smo istoriju... Ali umete da nazovete šta? Samo za početak da vidim da li priča, da li svi razumemo isto. To je za mene zločin, znate. To je za mene nešto najgore što se može desiti. To za mene nije uvreda, poniženje, to je za mene zločin. Zločin. Tanja, šta se dešavalo u Petnici? Pa, onako kako sam pročitala iz Jovaninog teksta, dakle, seksualna zloupotreba devojčica i devojka koje su tamo boravile sa najvećim poverenjem godinama, možda i decenijama, ne znamo broja, od jedne osobe sa mogućnošću da su tome mnogi znali. Da su o tome mnogi znali, da li su ga tako nazivali ili nisu, i da očigledno nije postojala nikakva unutrašnja pravila. Mislim da je to zapravo tema, jer je to jedna od elitnih, kao što ste rekli, institucija u kojoj su deca boravila bez roditelja duže vreme, gde morali su postati pravila za svaku vrstu njihove bezbednosti, fizičke, emotivne i seksualne. To što ne možemo da izgovorimo seksualne, to nas ne oslobađa odgovornosti da napravimo atmosferu u kojoj je njihov rad potpuno bezbedan, imajući u vidu prvo i tako veliki broj saradnika koji su tamo ulazili i izlazili. Šta je? Šta je slučaj Petnice? Mislim da sam bliža Tanjinom objašnjenju. Dakle, ono što se događalo jeste da je, prema onom što za sada pouzdano znamo, jedan čovek tokom više decenija, pomenula se 93. Javila se među vremenu, doduše anonimno, žena, kaže, 91. na drugu. Tako da je to sada, recimo, najraniji slučaj za koji znamo. Dakle, dogodila se to, a onda već od 2014. se događa i to da pojedine devojke ili odmah ili nekoliko godina kasnije prijavljuju to upravi, i ono što se događa kao reakcija uprave
niti one doživljavaju kao adekvatnu reakciju, a moram da priznam, dakle, ja sam kao novinarka tekst pisala, dakle, zaista trudila se da on bude vrlo intoniran smireno i uz očuvanje maksimuma dostojanstva svih koji se pominju, pa i nasilnika, ali i moj lični stav jeste da ta reakcija nije bila adekvatna. I onda ako biste pitala ko je ovde zapravo persona non grata, šta je nama tema, je li to ovaj čovek S ili ko? Ako pričamo, ako je naziv emisije persona non grata, dakle koncentrišemo se na osobu, da, on, ali ne mogu da negiram da je povukao za sobom i druge ljude. Ajde, pogledat ćemo, dakle, ako iko postoji da ne zna šta je Jovana donela u svom, kako Biljana Srbljanović kaže, istorijskom tekstu u Vremenu, evo nekih svedočenja, pa nastavljamo. S sam upoznala 2003. Tada nisam znala koja je njegova uloga u Petnici. Kada sam videla te fotografije koje su estetski zaista bile lepe i privlačne i sa merom i ukusom, poželjela sam da i ja imam lepe portrete. Želja mi se ispunila jednom tokom noći u njegovoj kancelariji. Bila sam naga i prikrivena belim čaršafom, a sveća je bila jedini izvor osvetljenja. Proveli smo nekoliko sati u šetnji oko stanice kada me S fotografisao i obučenu i sa tankim prozirnim materijalom preko nagog tela. Strahovala sam da će mi on nešto uraditi, da će neko naići, bilo me je sramota. Samo sam želela da se to što pre završi i da odemo iz šume. Ti si zatvorena sa njim u tom čumazu u kom živi. On je za kompjuterom i pogleda ti rad. Naizmenično je izuzetno ljubazan i hvali te, a onda odjednom počne da te vređa i govori kako si glupa. Onda predlaže pauzu tokom koje uzme fotoaparat. Ako pokažeš otpor i ne želiš da te slika, preti da ti neće objaviti rad. Posle nekoliko sati više nisam imala snage za ubeđivanje. Skinula sam brushalter i ostala u majici. Tada počinjem da se osvešćujem kako je sve to pogrešno. On neprekidno škljoca oko mene, slika me iz raznih uglova, ali sve vreme ubrzano diše i dahće. Počinjem da se pribojavam da njega ta situacija seksualno uzbuđuje. Otišla sam da mi pregleda rad. Hteo je da me slika, ali rekla sam mu da više volim da budem sa druge strane aparata i da se sama bavim fotografijom. Naredio mi je da odem u svoju sobu po računar da vidi slike. Donela sam to i počeo je da gleda moje fotografije. Usledila je neopisiva agresija i dranje na mene, što je valjda trebalo da bude kritika. To je trajalo beskonačno dugo. Iz nekog razloga prestao je da insistira na tome da me fotografiše, ali mi je naredio da perem čaše. I dan danas pamtim smrad kupatila, đonove koji mi se lepe po prljavim pločicama i buđ na čašama koje sam morala da perem bez deterdženta, samo sa vodom, da bi me on posle terao da iz jedne od tih čaša i pijem. Pili smo vino. S je uvek pio vino. U neko doba postalo mi je loše, jer mi je neprestano dolivao vino, a nemam kapacitet za alkohol. Otišla sam do WC-a da se sredim. Kad sam se vratila, mog dečka nije bilo. S mi je rekao da je otišao da spava. Odmah me je verbalno napao, kako se ja to ponašam, ja nisam žena, ne umem da volim, da pokažem ljubav prema tom momku, zanima me samo seks. U to vreme čak i nisam bila seksualno aktivna, kakav seks. Govorio je da mora da me kazni jer izigravam lepu glupačicu. Onda mi je rekao kako je zaboravio fotoaparat i sam me je polio vinom. Opet me oterao do duša i fotografisao me. Videla sam sve fotografije za koje znam kada su nastale, ali videla sam i fotografije sebe bez svesti, potpuno gole, moje telo premešteno u različitim pozama, stavljao je na mene jabuke, tkanine. Gospodine Majiću, vi ste juče otkrili ime osobe S. Od kada je on zaposlen u Petnici? On je početkom 90. godina došao u Petnicu. Pre toga se bavio tehničkim uređivanjem časopisa različitih i fotografijom. I bio je konsultant za neke matematičko-statističke analize
Radova to je poznavao i vodio je program astronomije jedno kratko vreme. Grupe koje su uz učešće saradnika drugih i rukovodilaca programa radile na terenu. Znao je svaki kamen, svaku kuću ili već šta. A normalno jeste znali za tu praksu da deca noći provode satima, provode kod njega dok on mi gleda smo njihove da deca, radove? Da deca ostaju na konsultacijama. Sami jeste znali to? Mi smo znali da ostaju da konsultuju se oko radova sa njimi. Nismo imali nikakvih direktnih primedbi oko toga od rukovodilaca programa koji su tu bili na neki način zaduženi sa decom i radili. Mislili smo da se to radilo i prepodne i popodne, dok god se ti radovi ne obrade za objavljivanje. Deca su pre toga bili učesnici naših konferencija. Ali što bi deca celu noć sedjela u nekom čumezu? Mi nismo znali da su sedjela celu noć. To je bilo zaduženje, da kažem, i drugih ljudi. Ali da ostaju duže, i to smo tražili da se preseče i da se smanji jedno vreme, jer smo primetili da je postao sklon alkoholu. Pa smo prekinuli praksu da vodi grupe, da vodi seminare, da radi sa decom na terenu. Juče ste u pregledu dana rekli da nećete sebi oprostiti što 2014. niste to dobro shvatili. To jest poziv u pomoć niste shvatili. Shvatili ste da je to izolovan incident, više verbalna agresija, ali vaš saradnik tamo u Petnici sa Odeljenja za biologiju, kolega Mišljenović, je doneo te godine odluku da deca više ne idu sama. Je li vam to bilo neobično? Zašto niste seli sa kolegom, popričali, on je tada bio mlad, popričali, zašto je doneo tu odluku? Ja sam ga podržao u toj odluci, jer sam video da osjeća nesigurnost da li će se desiti da se pije alkohol i da se pređu neke granice, pre svega grubosti. Ja sam to video u tom filteru, u tom svetlu, jer u to vreme moja ćerka je bila malo dete koja je išla na kampove astronomske na kojima je učestvovao Savić. Nisam imao nikakvu predstavu da bi on mogao tako nešto da čini i da radi. Jednostavno kao da imate pred očima neki filter koji vam to ne dozvoljava. I to sam sebi strašno prebacio. 2017. mislim da je to za mene bio jedan šok, jer sam imao neki povraćaj sećanja na taj prethodni period i shvatanje da sam donao jednu pogrešnu odluku. A za ove slučajeve, ove ispovesti ste vi saznali iz vremena sad, ove nedelje? Da. Niste znali za to? Da. Jovana? Koliko znam, ima slučajeva gdje nije bilo obraćanje upravi u januar ove godine kada se dogodio slučaj Miroslava Aleksića, ali neke od ovih žena se jesu obraćale i u januaru, krajem januara i početkom februara i gospodinu Majiću i Nikoli Bošiću. Ja ne znam imena. Znači, ja znam imena osoba koje su mi se obratile mailom. Ne možemo imenima da govorimo ni slučajno danas. Krajem samog januara, tako da nemam na osnovu čega da povežem ova svedočenja iz teksta sa onim što sam dobio mail krajem januara od tri osobe kojima sam odgovorio, i to je za mene bilo vrlo strašna stvar. Moram da kažem, jer s druge strane, da, ali šta znači vaša rečenica da ste mogli da imate komunikaciju samo sa jednom osobom, druge nisu bile konstruktivne? Sve osobe koje su mi se javile mailom su, ja sam im odmah odgovorio i mislim, šta sam odgovorio mogu i one da kažu. Mene je to bio jedan veliki šok i jedan veliki, da kažem, ono, potres kako čovjek to može da doživi. Odgovorile su i ponudile su da pomognu u uspostavljanju nekih standarda i podizanju nekog kvaliteta rada, i mislim da je, ja sam ponudio da se i vidimo s nekim, neke su odbile da se vidimo, i to sam cijenio i poštovao, da su me već upozorile žene koje se bave profesionalno tom oblašću da treba izbjegavati neku retraumatizaciju ljudi, da treba tu biti vrlo, vrlo oprezan i sačekati da same odluče da li će da razgovaraju, da li žele da se vidimo, da li žele nešto da učine. Tanja, kakav je vaš utisak? Dakle, da li se ovdje radi stvarno o tome da uprava jedne institucije je neosjetljiva u tom smislu da ne može da prepozna šta je nasilje, šta je seksualno nasilje, šta je verbalno, šta je agresija? Dakle, da zaista mi kao i društvo nemamo taj osjećaj, ili da postoji sistemsko zataškavanje, institucionalno zataškavanje? Sad vidite,
kada mislimo o seksualnoj zloupotrebi dece, ona se vrlo često dešava, recimo, u porodičnim okolnostima. Dakle, dešava se tako da članovi porodice žive zajedno i da ne mogu da vide i ne mogu da pretpostave da se dešava ono što se dešava, zato što seksualni zlostavljači vrlo smišljeno, vrlo manipulativno i sistematski rade ono što rade na način koji zapravo decu uvlači u tajnu, priprema na tu tajnu. E sad, jedna je stvar institucija gde deca borave, dakle ustanove kojima oni borave, zato što tu zapravo bi oni koji brinu o njima morali da imaju pretpostavku da takve stvari mogu da se dese. I one mogu da se dese, dakle, ono što mi volimo da verujemo, da se dešavaju obično ljudi koji su nekako na margini, jel, i od kojih očekujete nešto najgore. Retko možemo da pomislimo se to dešava ljudi koji su najbolji stručnjaci, koji su najbolji u obuci, koji su naši prijatelji, kojima bi, evo, kako ste vi rekli, poverili svoje decu da budu na tom kursu sa tom istom osobom. Dakle, ja mogu da razumem da je nama teško da poverujemo i da teško da primetimo. Kad nemamo ideju o tome da je takva zloupotreba moguća, onda teže iščitavamo signale. Međutim, opet, ja stalno ponavljam da tamo gde deca dolaze da borave, jel, tuđa deca vama povećava odgovornost i to mi onda najviše liči na ovo zapravo što uradio ovi gospodin Mišljenović, voditelj kursa. Dakle, on je instinktivno, potpuno ispravno uradio ono što treba raditi. On je rekao, prvo, ako se dobro sećam iz tvog teksta, Jovana, znači on je prvo poslao da tamo razgovara mlađa kod njegova koleginica ženskog pola, zato što je u pitanju bila devojčica. Tako da će lakše se poveriti nekome. Onda je saslušao tu svoju koleginicu, onda je sazvao sve ljude koji su bili zaduženi za njegov kurs. Onda je rekao, ne želim da se zna ime, ne želim da se ta informacija proširi, onda je otišao kod uprave i to saopštio, onda je pitao upravo šta je uprava uradila, onda je sam doneo odluku, nećete više tamo biti sami sa njime, šta god da je, ja ne mogu da pretpostavim, ne znam šta je, ne želim da nosim tu vrstu odgovornosti. E sad, da se te 2014. godine, te baš kad je prvi put kad ste čuli za to, da ste vi generalno, znači da je upravo to generalno na svim kursevima, da je sazvala sve voditelje kurseva, da je rekla imamo takvu dojavu, bez toga da kaže ko je rekao, ko je devojka, ko je to, dakle, od sada će biti to i to pravilo. Znači, ja pretpostavljam da ste imali neki pravilnik koji reguliše pitanje odnosa između odraslih koji tu rade i koji su vaši saradnici i dece, pitanje odnosa između dece, jer mogli da dođe između dece do različitih neželjenih ponašanja. A i to je pitanje, Jovana, jel postoje ti čuveni petnički bodovi? Pa to je ono što u tekst nije ušlo zato što prosto bi se rasplinula priča. I šta su petnički bodovi? Zato što ja prosto nisam imala, mislim, s kim god sam pričala, potvrdio me da to postoji. I gospodin Majić, čak kad smo razgovarali, da je čuo za to. Dakle, petnički bodovi su nešto da se prenosilo sa generacije na generaciju. I što podrazumeva, ja sam videla na internetu da se sad taj broj bodova dostigao desetine. Nije se radilo prema onim informacijama koje ja imam o desetinama bodova. Dakle, ako se ti sada, ne znam, kada dođeš u petnicu i na seminaru si kao polaznik ili polaznica i ti se sada smuvaš sa koleginicom ili kolegom sa svog seminara, dobijaš negativne poene. Ako se smuvaš sa vršnjakom ili vršnjakinjom sa drugog seminara, tvoj seminar dobija dva pozitivna boda. Ako se smuvaš sa saradnikom ili saradnicom, gde je već lagano, zalazimo u problem, iako razlika u godinama nije drastično velika, može da bude od godine do četiri, čini mi se četiri boda, iako se smuvaš sa rukovodijacem seminara, gde mi sad već govorimo o vrlo odrastim ljudima i o ozbiljnoj razlici u godinama, tvoj seminar dobija 6 poena. A ko beleži te bodove? Postojale su table. Dakle, konkretno ono što sam uspela da čujem jeste da je negde u nekoj prostoriji koju je koristio jedan seminar, postojala nekakva tabla gde su upisivani nekakvi bodovi i vođena evidencija, ali to se razlikuju iskazi i sećanja od generacije do generacije. Ono što je ozbiljniji problem jeste činjenica da, i mi to sada vidimo, neću se osvrtiti na Twitter gde ljudi pišu anonimno, ali na Facebooku gde ljudi pišu imenom i prezimenom, gde mi za te ljude možemo da vidimo ko su, šta su, na koji način su bili povezani sa stanicom, da znaju za veze rukovodilaca i mladih, maloletnih polaznica i da je to tamo bilo prilično normalizovano, da nikada niko nije posebno osvrnuo na to, čak i da su
oni ljudi koji su to pokušali da pokrenu kao problem, bili tretirani kao konzervativni, kao zatvorenog uma, kao... Da li je Petnica to znala, da li je ona podsticala seksualne odnose između polaznika i zaposlenika? Nijedna koleginica ili kolega koji su vodili programe nisu o tome ozbiljno razgovarali sa mnom. A postojalo je dosta tih igara i priča među decom kroz generacije, dosta različitih, koje su išli u jednom širokom dijapazonu od duhova. Ali postojali li neste? Vi znali za to? Da li je ovo o čemu Jovana priča, o čemu svedoči? Za bodove sam čuo kao šalu i priču u jednom momentu na koju nisam obratio pažnju, niko na tome nije insistirao da je to neki problem. Kao šalu ili zezanje koje postoji među decom, gde se uključuju kuvarice i pomoćno osoblje koje to treba na neki način obrlatiti ili ući neku šemu, što je delovalo potpuno blesavo. Jer se tu radi o osobama koje su blizu penzije, koje su... I tako da smo mi to shvatali, ja sam bar to prepoznavao kao jednu od tih izmišljenih priča koje spadaju... Ali i dalje mislite da je šala ili... Pa znate što, ja nemam nikakvu informaciju da je tu bilo nešto što je bilo konkretno i da mi je neko od kolega koji vode program ili učesnika na to skrenuo pažnju da je to bilo nešto ozbiljno. To je bilo u jednoj kategoriji tih petničkih mitova i legendi, ako smijem da kažem. Ja moram da se složim da i to moj utisak kada konkretno, kada o bodovima pričamo. Zaista, mislim da je to bila nekakva šala koja se prenosila s generacije na generaciju. Ali isto tako vrlo verujem svojim sagovornicama i sagovornicima s kojima sam pričala nezvanično i koji mi jesu potvrdili da je i tekako bilo veza između rukovodilaca i polaznica i saradnika i polaznica opet. Ovdje pravimo pauzu, onda se vraćamo ponovo žrtvama. Ostanite u Zen1, tu smo brzo. Persona non grata, gosti Jovana Gligorijević, Tanja Gnjatović i Vigor Majić. I gospodine Majiću, da se vratimo na žrtve. Dakle, u Jovaninom tekstu stoji da su žrtve traumatizovane, neke samim činom zlostavljanja, a neke reakcijom, odnosno nereakcijom uprave. Dakle, zašto niste zvali roditelje kada bi vam se obratila? Pa pazite, mi smo imali jedno to obraćanje o kome je bilo reči nakon toga 2017. godine od osobe koja je među vremenu diplomirala i bila punoletna i tražila je da to ostane tu među njima. Prema tome, to je jedno svedočenje koje nismo prepoznali od devojke praktično na kraju seminara koji se završava. Ja nisam prepoznao kao... Da se pozovu roditelji da dođu da... Da. Mi smo imali više... Jeste li, je li tačno to što stoji da im je govoreno, to jest da ste ih molili vi ili kolege vaše da ne pričaju o tome što se desilo? Pa, znate šta, ja sam, kad sam imao preko kolega kontakt sa njima indirektan, hteo da se uverim je li to ozbiljno ili ne. I nisam stekao utisak da je to bilo ozbiljno. Mislio sam da to spada u neko preterivanje, u neko nezadovoljstvo zbog rada ili komentara za rad. I nismo imali tu zahteva da... Mi smo roditelje često zvali zbog zdravstvenih problema i drugih koje se s vremena na vreme dešavaju. Ali niste zvali, na primjer, ni policiju kada ste shvatili da S fotografiše nage devojke? Kad smo dobili svedočenje od 2017. godine od ove devojke, ona je tražila da to ostane tu među nama. Ja se izvinjam, znači ona prema iskazu koju je meni dala je bila previše uznemirana da bi uopšte mogla da rasuđuje i ne seća se da je iko to prvo pomenuo policiju, a pogotovo ona nije tražila da to ostane na internetu. Ne, znate šta, mi smo, ona je bila puno tada završila studije i bila saradnica, dolazila je više puta u Petnicu. Mi smo rešili da on mora da ode, da mi moramo to drastično da rešimo i da tu nema nikakve dileme, procene, ovako, onako, pomerit ćemo ga na neko drugo radno mesto i nešto drugo, on mora da se udalji. Odmah nakon toga smo krenuli u konsultacije sa ljudima iz obrazovanja koji imaju neko iskustvo što radimo u takvim slučajevima. Oni su nam rekli, pa mi to premestimo na neko drugo radno mesto ili u neku drugu školu. A kaže, ako uspete da raskinete sporazumno radni odnos, jer ako ovamo nemate osnovu pravnu da ga otpustite zbog toga, to ako krene istraga i sve, to će da traje. On će morati da bude tu, neko će ga vratiti
na posao, da ste tek u velikim problemima. Ako to uspete da uradite, mi smo se na to okrenuli i tu smo usmerili našu pažnju da on mora da ode odatle. Ali kada jedna od njih kaže, iako zvuči da je moja priča u S, zapravo nije, u upravi je, to kaže jedna od Jovaninih sagovornica. Dva puta sam ih se obratila. Prvi put odmah, kad se dogodilo i kad su pokušali da me ubede da sam pogrešno shvatila šta se dogodilo, pa ponovo u januaru ove godine, kad sam dobila odgovor, žao mi je što se nisam obratila na vreme. Žao im je. Ali jesam, pa njihov odgovor, on je suicidalan, ne možemo da ga otpustimo jer ima veze u Valjevu, pa sud može da ga vrati na posao. A šta je sa decom? U januaru ove godine, on je već godinama bio udaljen. Znači, nije bio odgovor, može da ga vrati ili ne. Ovdje se radi o tome da se ona obratila u januaru i dobila odgovor da je vama žao što vam se nije javila ranije. A ona se jeste javila čim se to dogodilo. A tad nije shvaćena dovoljno. Nisam ja to izmenila, ja sam joj odmah odgovorio iz tog momenta. Znači, iz teksta je jasno. Njoj taj čovjek probao da smakne bretelu. I sad ispada da je to bila verbalna agresija. To je ono, mislim, sad pričam, dakle, iz perspektive koju sam čula. To je ono što je povređujuće da je niko ne shvati ozbiljno. I da je priča kako je to verbalna agresija, ispad pijani, da ne prihvata da ona loše prihvata kritiku. I moram izviniti da vam kažem, i vaš sinoćni nastup i sad ponovo. Dakle, 2017. vam dolazi osoba koja je kompetentna. O ovoj devojci iz 2014. nesvesno možda sada šaljete poruku da nije kompetentna i da nije neko koga treba shvatiti ozbiljno. Ja iskreno kažem da 2014. nisam prepoznao taj problem. A šta vam znači kompetentna? Meni nije jasno. Šta znači to kompetentna? 2017. je bila osoba koja se baš bavila problemom i ženskih prava i mislim imala je i rečnik i argumentaciju koja je mene prelomila da ona to ozbiljno razume i shvata i da je u pravu oko toga i da je to stvarno jedna teška i ozbiljna stvar. I to je mene bio potpuni šok, jedan kulturni, kakav hoćete, drugi šok, emotivni. Da je ona u pravu i da ono što je ranije bilo je promaklo, da to nismo prepoznali i da je to katastrofa. Da, ali to znači da je ova devojka iz 2014. bila u pravu. Ne samo devojka iz 2017. Da, ja sam shvatio da je ona bila u pravu i počeli razmišljamo, mislim, bilo bi toga da je bilo još ona. Otud ljutnja, to pokušavamo sve vreme, otud njihova ljutnja na upravu i taj osjećaj izneverenosti. Strašno je. Ali, ajde da se vratimo na nešto što je baš bitno i opet iz pregleda dana od sinoć. Tamo ste rekli da je kompjuter zapravo obrisao vaš kolega, da je provereno da nema sadržaja. Jovana, u tvom tekstu stoji nešto drugo. Da je kompjuter reformatiran bez pregledanja, jer ste se plašili šta ćete na njemu naći. Šta je istina? Vidite, mi smo pregledali kompjutere svih zaposlenih koji su Petnički, zbog virusa i zbog ilegalnog softvera koji se stalno pojavljuje u Petnici. Imali smo, redovno smo ih kontrolisali i pregledavali. Jeste li gledali da li postoje slike, sporne fotografije, da li postoji inkriminišući sadržaj? Ja sam pitao kolegu koji je pregledao računar da li postoji na tom službenom računaru. Savić je koristio svoj privatni računar koji je bio mnogo bolji i jači. Izvinite što vas prekinem. Vi ste jednoj od devojaka rekli da su slike sklonjene. I nju je zanimalo šta znači da su slike sklonjene. I u razgovoru sa mnom ja vas eksplicitno pitam šta znači slike su sklonjene. I vi meni odgovarate da je kompjuter preformatiran, a da niste ni gledali, jer niste očekivali da ćete, jer ste se bojali šta ćete tamo vidjeti, da ne očekujete, niste očekivali da ćete vidjeti nasilje, ali da biste mogli da vidite stvari koje nisu u redu. Kolega koji je pregledao računa rekao da na njemu nije bilo fotografija nikakvih i da je to... Dobro, ali što ste mi onda rekli ovo što ste... Pa ja sam to čuo od njega da nema ništa na tome, da smo, znači kad sam rekao smo pogledali, ne, nije ništa bilo. Ja nisam gledao, dao sam onom koji je kompetentan. Znate, vi možete da sakrijete fajlove, možete da ih... To nije moja oblast. Ja sam molio kolegu koji je vrlo stručan da pogleda to i da vidi da li ima neko, nema ništa na tome. Dobro, a što mi to niste rekli kad smo razgovarali? Nisam teo nikako kolega da uplićem, ali rekao sam ono što sam verovao, da tu nema ništa i da nije bilo. Očigledno je to bilo na privatnom računaru. Ako je bilo, nismo mi to našli u Petnici i
Pa ste tražili? Znači, nismo ga pregledali, verovali smo da ćemo tu vidjeti stvari koje nisu u redu i da to ne treba više da postoji. Dakle, i onda se pojavilo to da je uprava uništila dokaze. Verovali smo da ćemo vidjeti stvari, ali, kažem, kolega je pogledao, nije našao ništa i rekao mi nema na tome ništa. Što je sporno. Jesu li dokazi uništeni ili ne? Dakle, kako to možemo da znamo? Ti dokazi mogu da budu na njegovom računaru. A gde je njegov računar? Njegov lični računar. Ne, ovdje je problem samo u tome što ono što ste rekli meni i što ste rekli juče koleginici Obućini su dve suprotne stvari. Meni je jako žao. Znate, stvarno, ja sam verovao da tu nema ništa, što je, kad sam čuo da nema ništa i da je verovatno koristio svoj računar koji je bio i bolji, brži i s kojim je povezivao svoju kameru. A on je uveravao da nema više ništa, da je to gotovo, da to ide i mi smo ga sklonili, nismo bili ovlašćeni da tu vršimo neku istragu i ti devojka to tražila. Ali sad nema ni njega, nema ni računara, dakle čovjek o kome govorimo je na slobodi danas. Imamo dva vaša oprečna iskaza. Žao mi je. Mislim, stvarno mi je jako teško i žao. Ali ja sam stvarno verovao kada sam imao te razgovor 2017. godine i kada smo posle ga njega udaljili, da se pregleda taj računar da li ima nešto službeno i mu kaže nije bilo ništa. On je bio prvo jedna zastarela relativna mašina koja nije ni mogla da obrađuje fotografije i neki zahtevniji materijal. Stvarno, mislim, verovao sam da tu nije ništa nađeno i da... Ali, znači, ovo što ste rekli Jovani, da nije niko pogledao zbog zaštite dece, da je to zapravo neistina. Ja sam molio kolegu da diskretno to pogleda i da nije ništa našao i ništa ni mi je rekao. To znači da niste bili iskreni kad ste pričali sa mnom, jer mi to niste rekao. Pa, nisam mogao ni da se saberem, gospođo, stvarno, bio sam zatečen tom serijom pitanja i pokušavao sam da vratim memoriju na 4-5 godina unazad šta se tačno tog dana tog razgovora dešavalo i nakon toga što sam imao sa njim svađu i raspravu i tražio da se udalji iz Petnice. Jako mi je žao. Mislim, stvarno sam oko toga bio potpuno zbunjen i sluđen. Nikad to nisam doživeo do te 2017. godine. To je za mene bila jedan potpuni šok i mislim, ne znam šta da vam kažem. Danima posle toga nisam mogao ni da spavam ni ništa. Znate, ne samo zbog toga što je ona rekla, nego što sam imao taj povraćaj da je ranije jednom rečeno nešto što nisam prepoznao. Što smatram, mislim, jednu potpuno neoprostivu grešku. Ja imam sad ovdje jednu, mislim, konfuziju. Prosto, 2014. se obraća jedna devojka, 2017. druga. U januaru i februaru vam se javljaju tri i vi bivate zatečeni time sada što mojim pitanjima. U januaru i februaru ove godine mi se javljaju tri. To je tačno. Ja sam njima odgovorio. Tu nije bilo reči ni o kakvom računaru, ništa. Niko nije to pominjao posle. Podaci su se čuvali na cloudu posljednjih godina. Mislim, mi smo te računare kontrolisali s vremena na vreme. Ja sam stvarno imao jedan utisak da tu nije bilo na službenom računaru petničkom ništa. Da li je to bila kontrola štete? Zato što posle te rečenice u Jovaninom intervju se pojavila sumnja da ste učestvovali u eliminisanju dokaza, pa ste zato promenili iskaz. Da li se o tome? Ja sam se strahovito plašio da on to čuva negde kod sebe. Ko zna gde i na koji način i... Dobro, šta ćemo sad sa njim? Dakle, on je na slobodi, Jovana... Sad se opet pojavila vest. Mislim, ja sam imala informaciju u jednom momentu da je priveden u petak tokom dana iz izvora koji je, kako da vam kažem, inače mesto gde proveravate takve informacije da bi se u subotu ispostavilo da je MUP to demantovao. Danas je opet se pojavila informacija da jeste priveden, ali više, dakle, zaista ništa neće. Koliko god dolazilo od onih od kojih treba da dođe, više ništa neće deliti, zaista kao pouzdan. Dobro, dok nadležni ne objave. Da li ste vi, da li je dobar utisak da ste sinoć i evo sada, zapravo, gospodine, vi preuzeli celu odgovornost na sebe? Ja sebe smatram direktno, apsolutno odgovornim za to. Prvo, bio sam na poziciji... Samo vi i niko više. Pa ja sebe, znate, da sam bio direktor tada, donosio sam te odluke, da li će on ostati ili otići, da li treba da bude ovakav seminar ili onakav i to je nešto što... Dobro, a da li to? Dakle, da li
direktor je jedini odgovoran i može na tome da ostane, Tanja. Pa sad, znate kako, ja sam ovih dana pokušavala da na sajtu Petnice vidim te strukture, da vidim ko tu sve učestvuje, da li tu postoje nekakva pravila. Što je mene, na primjer, iznenadilo? To što kampu gde deca borave nemate ni minimalne informacije o tome šta su zapravo tu pravila, kako su tu, mislim, ništa skoro nema. Dakle, nisam ustanovila da tu sad postoji nekakvo telo koje se brine o deci, ne o njihovim programima, edukaciji, radu koji su oni primarno došli, nego o njihovom boravku. Dakle, kome se oni obraćaju kad se ne osjećaju dobro, kome se osjećaju kad su anksiozni iz bilo kog razloga, kad se desi neki incident između dece, između seminara, kome se oni obraćaju? Pa ne idu valjda kod direktora Petnice odmah, ne idu ni kod voditelja koji su stručnjaci za oblast, a nisu stručnjaci za ostale emotivna na pitanja i tako dalje. Dakle, nisam primetila tamo postoji nekakav psiholog kao što bi bio u nekoj ustanovi. Ja sad razumijem da je Petnica organizacija, da ona nije škola, ali imajući u vidu, dakle, da je tu bilo dosta dece u istom trenutku i da su oni tu bili na 24 sata više dana, to je podrazumevalo ipak malo više pravila i malo više... Taj lanac uzbunjivanja nije. Znači, sad ja razumem, znači, neko kaže nešto direktoru, direktor u redovnim školama uvijek ima tu stručnu službu, pedagoga, psihologa, tim za zaštitu deca od zlostavljanja i zanemarivanja. Ima nekakvu ekipu koju skupi, vi ste sada pominjali da ste zvali nekog, se ja dobro razumela, iz ministarstva. Šta hoću da kažem? Da se, ovo nije neobična priča. To, pomirit ćemo nastavnika na neko drugo mesto, stavit ćemo po tepih tu priču. Mi smo 2018. godine imali jedan odličan slučaj u kome je postupao zaštitnik građana, jednom profesoru koji je predavao dve škole, u kome su direktori ništa pokrenuli disciplinski postupak, zaustavili ga zato što je tužilaštvo ustanovilo da nema elemenata krivičnog dela, bilo je prijavljeno od strane roditelja. Dakle, taj čovjek je godinama radio istu stvar devojčicama i to potpuno besprizorno i pred drugom decom i pred dečacima i tako dalje. Nisu devojčice prijavile, nego su drugove prijavili. Ali tema mi je ovdje, samo da se vratimo na ovaj slučaj. Dakle, da li je ovo tačka? Dakle, da li je može da se završi da samo gospodin Majić kaže, evo, kriv sam? To se ja pitam, evo, zbog čega. Trenutna situacija u stanici je sledeća. Dakle, najnovija vest koju imam jeste da je čak i ova grupa koja je trebalo da služi za poverljivo prijavljivanje danas poslala upravi saopštenje da obustavlja rad, mislim, taj mehanizam nije još čestito ni pokrenut, da obustavlja rad sve dok se kompletna aktualna uprava ne podnese ostavke. Isti zahtev je stigao od 9 od ukupno 15 seminara prošle nedelje, čak i u dnevnom listu Danas to izašlo. Dakle, oni zahtevaju ostavke celokupne uprave, a gospodin Majić više nije uprava. Dakle, zapravo taj problem koji trenutno u stanici postoji i ta ljutnja zbog sakrivanja onoga što se ranije događalo ide ka Nikoli Božiću. Ali da li Nikola Božić može da dođe i da kaže ja sam novi direktor, postavljen sam u maju, ja nisam znao ni za jedan od ovih slučajeva? Ne, ne može da kaže to, zato što on jeste novi direktor, ali nipošto nije nov u upravi Petnice, nije nov u Petnici u kojoj je celog života, a dakle od 2012. Imate i u tekstu to, dakle, imate Tomicu Mišljenovića koji kaže morao je da zna, imate i samog Nikolu Božića koji kaže kada je 2017. došla devika, obratila se prvo njemu, kaže da gospodin Majić nije bio u stanici pa da ga je on pozvao i on demantuje da je znao za ovaj slučaj iz 2014. Ali prosto ono što sam ja uspela da shvatim iz svih tih pisama koje je uprava dobila ove nedelje, zapravo kako je tekst izašao. Dakle, Nikola Božić važi već dugi niz godina za nekoga za koga se prvo podrazumevalo da će jednog dana naslediti gospodina Majića. Ja sam stekla u svijetu da tu nije bilo neke čvrste strukture, nego da prosto po... Jel, mislim, to nije neobično za organizaciju. Prosto neko važi za važnu figuru iako ne obavlja nikakvu zvaničnu funkciju. Ali ako je prva adresa kome se neko obraća, to znači da mu nešto daje taj autoritet. Drugo, bio je programski direktor, pre nego što je postao direktor. Pre toga je bio pomoćnik direktora za programe, što je u to vreme bio, čini mi se, Srđan Verbić, gospodin Majić, ispravite me ako grešim. Pre toga je i sam bio rukovodilac nekih seminara. Dakle, dugo je tu, tako da nipošto nije nov. I kada čujem da se pomenju u javnosti, gospodin Majić je sinoć pomenuo nove snage,
moj utisak je da saradnici, saradnice i svi oni koji su se pobunili u poslednjih dana zbog toga što se ovo skrivalo, čak se i od njih skrivalo od januara kada je na njihovu inicijativu počeo rad, znači ne na inicijativu uprave, nego na inicijativu saradnika i saradnica, počeo rad na kodeksu ponašanja, na kodeksu zaštite mladih ljudi, tog mehanizma za poverljivo prijavljivanje, edukacija i dece i onih koji sa decom rade. Dakle, to je sve planirano od januara ove godine, ali šta se desilo? Dakle, njima je rečeno da je povod za to slučaj Miroslava Aleksića. Bilo je, po mojim saznanjima, razgovora, molbi onih koji su angažovani sa strane da pomognu, recite, ako je nešto bilo, hajde da razmotrimo mogućnost, ako nešto iskoči. I sad, svi ti mladi ljudi su bili deca kada su im se drugarice poveravale, kada se uveliko među decom znalo, tu imate i u mom tekstu opise tih mehanizama kako su deca štitila sebe, da. I ta nekadašnja deca, a danas mladi ljudi, saradnici i neki čak i rukovodioci, rukovoditeljski određenih programa, dakle, konačno rešavaju da progovori, da kažu, ljudi, čekajte, mi imamo kostur u ormanu. Da li će na kraju biti promenjena cela uprava, kao što traži? Pravo da vam kažem... Od čega to zavisi? Pravo da vam kažem, ne znam. Mislim da su mnogi ponudili da se povuku sa svega. Ja sam se povukao i pokušao da to... I ranije učinim, zato što osjećam da više ne mogu da funkcionišem normalno zbog tog šoka koji sam i tog shvatanja da se to dešavalo jedno dugo vreme. Ali mislim da za funkcionisanje i za kontinuitet rada stanice, makar na neko kratko i oročeno vreme, bi trebalo da bude makar privremeno neko ko zna to da radi, ko zna da to funkcioniše. Mi smo mala organizacija. Tako je to. Mi smo mala, što se mene tiče. Nikola je odličan, on zna to, nekoliko godina je praktično sve moje važne poslove obavljao. Ja ne znam sada ako ode... Zato ga smatraju delom uprave, o tome se radi. I dobili ste jedan predlog kako ovo može da se reši. Dobili ste predlog da se napravi nekako prelazno rešenje koje će činiti jedan predstavnik uprave, jedan predstavnik upravnog odbora i jedan predstavnik saveta, dok se ne raspišu konkursi za rukovodeće A ko o tome treba da odluči? Gospodin Majić više nije tamo? Pa ja imam... Ko to odlučuje? Ko odlučuje šta će biti ishod? Ja mislim, ja imam veliko poverenje u upravni odbor. To čine jako odgovorni ljudi, svi su profesionalci. To je nevladina organizacija. Dakle, upravni odbor i skupština osnivača. Dakle, može da donese takvu vrstu odluke. To nije... Da li je to jedini način da se vrati poverenje u instituciju, u Petnicu, tako da se krene iz početka, da se rasformira uprava i da se krene iz početka. Ako je to zahtev ovih ljudi, ovih mladih ljudi koji su sada shvatili da su zapravo oni kao deca znali te stvari, ja mislim da stvari sve treba... Što znali, treba shvatiti dosta uslovno. Kao deca čuli, osjećali, držali stražu, pričavali. Dakle, treba početi od te nekako nulte pozicije. Treba početi od toga šta su zahtevi oni koji smatraju da mora da se napravi jasan rez. Dobro. Dakle, ovako, za 4 dana institucije su reagovale brže nego što smo očekivali u Srbiji. Dakle, tvoj tekst, Jovana, je... Jesi li zadovoljna reakcijom i javnosti i institucija? Pošto moramo da završimo zemlji. Zaista, jesam, ali bih voljela da u ranijim nekim slučajima, konkretno kada pričamo o onome što znamo da imamo saznanja da se dešavalo u Jagodini, da je bila. Ja bih voljela da reakcija kada je o ovakvim slučajima reč uvek bude jednako brza kao u ovom konkretnom slučaju. I još jednom bih da ponovim, dakle, ni mojim sagovornicima, ni meni, ni vremenu, ni jednog trenutka nije palo na pamet da mi sad hoćemo da rušimo Petnicu. Znači, dobili smo saznanja, kodeks nas obavezuje da ih objavimo, ako su u interesu javnosti, a nemoguće me razuveriti da nisu, dakle, u nekom razumnom roku koliko je potrebno da se te informacije provere i sklope u nekakav mozaik. Uostalom, evo, i tu sedi gospodin Majić koji je dobio priliku, ja imam utisak da zaista nismo, taj razgovor nije bio neprijateljski, ni malo, ni ugrožavajući. Jel vi imate osjećaj da je neko hteo da sruši Petnicu? Mislim, od ovih koji učestvuju ovde u razgovoru, taman posla. Mi smo dobijali tih priča o rušenju Petnice po raznim povodima. I odmah da vam kažem, prepoznala sam ja to i kod ljudi koji su se meni javljali, ali to je tako teško sakriti da sam odbila komunikaciju.
Ja mislim samo da se institucije i organizacije ne ruše time što vi jedan ozbiljan problem stavite kao što imamo problem, hoćemo da ga rešimo ozbiljno, s dužom pažnjom. Mi imamo pogrešni stav, cijelo društvo. Mi volimo da stalno ostavljamo po tepih i tako čuvimo. Znači, to inače rade i škole. Škole, direktori su u panici da nešto izađe iz škole, ali ovo je jedan zreo način. Pazite, mora da se preuzme odgovornosti koje ima odgovornosti ja sam i da rekao, se ispočne samo, nije početku. Samo odgovornost u pitanju. U pitanju je još nešto. Ja makar i mislim moje kolege i Nikola isto, mi hoćemo o ovome da pričamo. Hoćemo da pričamo svima koji prave programe sa mladima, o svojim lošim, o svojim dobrim iskustvima, o svojim greškama, o tome kako smo to prepoznali, kako nismo prepoznali, šta smo vidjeli, šta nismo vidjeli. Da poboljšamo, prvo da se ne ugase programi rada sa mladima. Ali vama i sada na sajtu Petnice stoji saopštenje da su devojke koje su progovorile za medije vaše saveznice. Znate kako to zvuči? Znači, vi možete da se deklarišete kao njihovi saveznici. Ne znam koja, zaista ne znam ko je sastavljao to, ali taj deo je skandalozan. One su naše saveznice. Ne, vi možete da se ponudite da budete njihovi saveznici, pa je na njima da ćete to prihvatiti ili ne. Mi ćemo cijeniti svaku pomoć. One imaju pravo pomoć. Da ostanu ljute, da, ali vi morate ne da, samo da pričate, vi zapravo morate temeljno da uradite politiku koja će da živi i da iskoristite priliku da ovi ljudi devetoro koji su otkazali kurseve mogu da budu da, ta nova snaga koja će da, no, da unese jednu novu politiku i to među predavače. To je devet seminara. Devet seminara koji imaju puno ljudi. Dobro, da budu da ti devet seminara budu nova snaga. Jovana će pratiti ovu temu, pratit ćemo svi i eto. Lekcije iz Petnice. Ja se nadam, ako smijem da kažem ovo 15 sekundi, ja se nadam da će iskustvo Petnice pomoći drugima. I ono što je loše i što je dobro. Prvo, Petnica mora pomogne sebi. Ha. Mora se suočiti. Pa ne može da ostavi prošlosti iz sebi da gleda u budućnost dok se ne suoči sa prošlošću i ne zaleči se od njega. Na ovome ostajem. Hvala. Hvala svima što ste bili gosti emisije Persona non grata. Počinje dnevnik. Ostanite uz N1. Doviđenje.